pazi, snima se. E, ta poruka, međutim, nije bila u kabini za preslačenje u jednom butiku. Kakav je osjećaj kada vas neko posmatra dok se preslačite i da li je kamera tu uopšte smela da bude? Gde sme, gde ne sme da bude? To sve pitamo Katarinu Kolozeus, sa kojom pokušavamo da uspostavimo vezu i nadam se da ćemo u tome uspeti, i Milana Marinovića, poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti. On je takođe moj gost, ali u studiju. Evo, ovo je najsigurnije nekako kad nam dođete u studio, tako znamo da nema brige. Pa evo, gospodine Marinoviću, sigurna sam da vi imate informacija o ovom slučaju i više nego mi u medijima. Da li je nadzor sproveden? Dakle, evo, šta se desilo i u kojoj je sada, kakav je sada dalje proces, procedura, kakvi su koraci? U pravu ste. Imam nešto više informacije nego u medijima. Čim smo saznali za taj slučaj? Kako ste saznali? Saznali smo prvo iz medija, sa društvenih mreža. Dakle, mislim da je bio u pitanju Twitter. Sa društvenih mreža smo saznali da se desio taj slučaj. Mi smo odmah posle toga, ja sam doneo odluku da se izvrši nadzor na koji poverenik ima pravo preko ovlašćenih lica u sektoru za nadzor koji se bavi zaštitom podataka o ličnosti. I nadzor je izvršen u četvrtak. Išli su naši, zapravo u petak ujutru, ajde da kažem preciznije, išli su naši inspektori na lice mesta, utvrdili činjenično stanje. Još nije sačinjen zapisnik, tako da ne mogu da pričam o detaljima. Na osnovu onoga, koliko imam saznanja, jer ja nisam bio u Beogradu, ali koliko imam saznanja, nije došlo do kompromitacije podataka o ličnosti, odnosno do mogućnosti kompromitacije podataka o ličnosti putem postavljenog videonadzora koji zaista jeste tamo postavljen. Šta to znači, nije bilo pomoću? Evo što znači. Izgovorili reč za koju ne znam šta znači. Pa ta reč se koristi kada je u pitanju obrada... Kompromitacija. Kompromitacija podataka. Znači nije se iskoristilo na taj način da kompromituje, ugrozi osobu koja je snimljena. Ali tako to znači? Ne samo osoba koja je snimljena, nego je... Obzirom na položaj kamere koja se tu nalazi... Nije mogla ni da snimi. Nije mogla biti snimljena iz tog ugla u trenutku, znači koji je zatečen u trenutku kada su bili inspektori. Ona, kažem, nisam vidio zapisnik, ali sa znanjima koje imam, snima se onaj javni deo. Ne unutarnji deo kabine, nego onaj javni deo spolja, kao hodnik. Zato što je to kamera koja snima 180 stepeni, koja se rotira i koja vrlo lako mogla da... Koliko ima informacije na osnovu položaja kamere, na osnovu visine kabina i tako dalje, nije mogla to. Nije mogla. Ali sačekat ćemo konačne rezultate, znači još uvek nadzor traje, iako su inspektori bili na terenu. Vidjet ću kakav je zapisnik, to će se znati najkasnije u ponedeljak, sad je neradni dan, ali vrlo brzo ćemo rešiti. Kao što smo tako brzo reagovali na slučaj, brzo ćemo i rešiti. Ovdje se zaustavljamo na trenutak. Uspeli smo da uspostavimo do duše fonovezu sa Katarinom. Ona je... ceo slučaj, ona je zapravo tako je primetila tu kameru. Evo, Katarina, nadam se da se čujemo. Dakle, kako je to izgledalo? Kada ste i kako primetili da je kamera postavljena iznad kabine za preslačenje? Čujemo se. Dobro jutro pre svega. Hvala što želite da saslušate i moju stranu priče. Ja sam se preslačila u kabini kada sam ugledala kameru. Mislim, to je bilo sasvim slučajno, već sam završila sve u toj radnji. Kada sam želala da obučem svoju odeću, da izađem iz kabine, ugledala sam slučajno kameru. Ja sad nisam čula ceo razgovor od početka, ali čula sam da je gospodin rekao da ne može da kamera ne može snimi unutrašnje iz kabine. Moguće, ali meni, kao nekome ko se ne razume, a opet... videla sam svojim očima tu kameru, deluje da je to i tekako moguće, ali ona dovoljno visoko iznad da vidi ceo krug. Ja sad možda grešim. Jasno mi je, da, upravo sam i ja to pitala, pošto se vidi na slici, i nekako je logično da ako ti možeš da vidiš iz kabine kameru, da kamera naravno onda vidi i tebe. Izvini što sam te prekinula, nastavi slobodno. Ništa. Kamera je par metara iznad kabine, tako da ja stvarno ne znam, ali ja to kažem, meni deluje da ona zaista može da snimi. I mislim da nije u redu da uopšte takva kamera stoji tu, jer koliko su meni objasnili, to je kamera koja se
na džojstik malte ne okrene, u svakoj sekundi ona može da snima bilo gde. Nikad se ne zna, bar je moje viđenje, nikada se ne zna ko može da se zaposli na tom mestu, da gleda te kamere i kako to može da iskoristi. Dobro. Ja razumem i da postoje krađe i sve, ali opet nekako i mi, obični građani, treba da se zaštitimo i da budemo sigurni da niko nas ne snima u trenucima kada se presločimo ili kad jednostavno nemamo odeću na sebi. Šta ste nakon toga uradili? Kada ste videli tu kameru, da li ste se obratili nekom iz prodavnice? Kako je dalje tekla situacija? Jesam, izašla sam iz kabine i prva devojka na koju sam naletala, mislim koja radi tu, koju sam ugledala, ja sam odmah nju pitala, ovo je kamera, našto ona nije baš bila raspoložena da meni daje neka objašnjenja, ali ispostavila se ona menadžer objekta, bar su mi tako rekli. Ja sam insistirala da vidim te snimke, da vidim šta ta kamera snima, našto su, mislim, rekli su mi da ja nemam pravo da to vidim, da mogu da tražim to samo uz dozvolu policije. Ja sam onda insistirala da se zove policija, a ta devojka je okrenula momka, sada ne imenujem kako se zove, koji radi njima te kamere i koji te gledava sve snimke, što tačnije prati što se dešava u radnji. On je također rekao ne gleda, ne gleda i na tome se završilo. Onda sam nastavila da insistiram da se zove policija. Mislim, jednostavno osetila sam se jako ugroženo i baš mi je bilo neprijatno da pomislim da neko snima bilo koga od nas dok se presločimo. Nisu pozvali policiju, pozvali su također nekog momka koji radi obezbeđenje. Pretpostavljam da on radi u tom tržnom centru, pošto nije bio u radnji, nego je došao, mislim, ušao je na vrat od radnje. On je također rekao da to ne snima i da jednostavno moram da se obratim ili policiji ili privatna tužba, tako nešto je rekao. Sad nemojte me držati za reč, pošto sad nisam sigurna šta je tačno on izgovorio u tom trenutku. I mi smo se tu raspravljali nekih 20 minuta. Našta su mi rekli, onda evo dođi, popni se sad na stolicu pa vidi da je kamera rotirana. I ona zaista u tom trenutku nije bila rotirana ka kabini, ali opet ja sam im rekla, ok, prošlo je 20 minuta, vi ste pričali s dečkom koji se bavi kamerom, oni mogu u svakom trenutku da okrene kameru. Katarina, ja bih vas ovde zaustavila na kratko, pošto mi je zanimljiva vaša reakcija. Evo da uključim i gospodina Marinovića. Da li je Katarina reagovala kako je trebalo da reaguje? Gotovo u potpunosti. Prvo, apsolutno razumem njenu reakciju kad je ugledala kameru i to je jedna prirodna reakcija. Niko ne želi da ga snimaju posebno na takvom mestu gde je kabina za presvlačenje. Da ne govorimo o javnim toaletima ili nešto slično. I ta njena reakcija je više nego logična. Kasnije je to obraćanje radnici u budžetu. Je li ona sve korake uradila kako treba? Kome je ona? Šta je ona trebalo? Jedino što na kraju, da kažem, nije policija ta koja treba to da reguliše. Dakle, ne treba da pritam to da bismo znali koliko dođemo u tu situaciju. Dakle, koga zovemo? Kome se obraćamo? Imate dva koraka. Kada primetite da neko obrađuje vaše podatke ili sumnjate da obrađuje na ovaj način ili na bilo koji drugi način, imate mogućnost da se obratite tome koji obrađuje. To se po zakonu zove rukovalac s vašim podacima ili obrađivač vaših podataka. To je dečko koji je sišao posle toga koji radi na ovim. To nije konkretno fizičko lice. To je butik. Odnosno onaj koji je postavio videonadzor. I onda tražite od njega informaciju da li obrađuje vaše, da li je obrađivo u tom trenutku vaše podatke, koje podatke, koju svrhu, šta, kako i tako dalje, da tražite ono što je ona pravilno uradila, da tražite da vidite snimak. A zašto joj nisu dali? To morate pitati njih. Oni su rekli, njoj ne može. Sad ću vam reći, sledeći korak, a može i ta prečica da se napravi, obraćanje upravo povereniku za informaciju od javnog značaja. Zašto? Tako je. Nama, da bismo mi bili prvo pod jedan upoznati sa slučajem, to jeste naša ingerencija i da bismo odreagovali i sproveli taj, da kažem, vanredni nadzor, kao što je bilo. Nego njoj je rečeno, ne možete da dobijete. Ona je tražila da vidi snimak. Oni su rekli ne može, ona u sledećem trenutku ili bilo koliko se nađe u toj situaciji pozove vas. Treba, tako je. I šta onda? Naravno, sad se postavlja pitanje da li je to bilo u radno vreme ili je bilo uveče kada ne radi poverenik i tako dalje, ali može da se vidi na našem sajtu i telefon i mail i onda kada nas obavesti, mi automatski reagujemo i kao što smo reagovali kad smo saznali za slučaj, sprovodimo
poseban, dakle, vanredni video nadzor i utvrđujemo činjenice i na osnovu toga sačinimo zapisnik i ako ima potrebe da izreknemo određene mere koje su date povereniku po zakonu, mi ćemo izreći. Ukoliko nema, ukoliko konstatujemo da je situacija čista i da nije bilo obrade podatak, onda nećemo. Ali to je savjet svima. Znači, ona je dobro radila, policija tu nije nadležna. Nije nadležna. Pa dobro, dakle, ja bih se verovatno u momentu pozvala policiju. Ali je logično da svako bi pomislio prvo na policiju. To uopšte nije reakcija koja... Dakle, sve je uradila kako je trebalo u trenutku kad je posumnjala. Dobro, šta se dešava ukoliko o njoj dozvole da pogleda snimak i vidi da ne uzimamo da, u obzir to da oni mogu među vremenu da izbrišu i da kaže evo pogledaj, nismo čak ni snimali. Ali evo, pogledala je, videla je sebe na kameri. Šta se dešava u tom? Zavisi kako je reakciju izaziva kod nje to što je videla. Odnosno, koji deo sebe je videla, ako je uopšte videla sebe. Ma ne, želim uopšte sebe da vidim. Da, ali ako govorimo o kabini za preslačenje, to jedna stvar je da li se vidi vaš... Ne branim nikog, naravno, naprotiv. Da li se vidi vaš gornji deo i oči ili se vidi celo telo. Ogromna je razlika narušavanja privatnosti. Šta se dešava? Kad je vidjela sebe, ona je mogla da traži. Prvo, da se taj snimak izbriše. Da dobije kopiju tog snimka. U bilo koju svrhu. Da dobije objašnjenje. Po kom pravnom osnovu je to postavljena kamera, učinjen taj snimak, koja je svrha te obrade, kako se ti snimci čuvaju i tako dalje i tako dalje. Ne dobije li odgovor na bilo koje od tih pitanja? Ponovo imam pravo pritužbe povereniku, a onda bismo mi postavili. Ići ćemo posle dalje na to kakve su kazne i da li uopšte tu smela da bude kamera. U redu je to što nije možda snimana, ali da li je tu uopšte smela da bude i gde sve sme da bude, a gde ne. Evo, Katarina, ja sam vas, dakle, prekinula na kratko da razjasnimo koji su, dakle, koraci koje treba da preduzme svako od nas ukoliko se nađe u situaciji u kojoj ste se našli vi. Šta se potom desilo? Tako je, ja samo želim da se nadovežem, pošto neke stvari nisam rekla i sad čujem šta se priča. Ja, naravno, kao i većina, 99% nas ne znam koji su koraci. Nikada se nisam susrela sa takvim stvarima. I naravno, pošto sam izašla iz radnje, ja sam lepo pozvala policiju da pitam šta ja treba da uradim i kome da se obratim. Nisam ja na svoju ruku rekla, e, ja sad idem u policiju da ovo prijavim, nego sam pozvala da pitam. Zatim sam se obratila i, kako se zove, zastupniku za građanska prava i onda sam saznala tek onda da postoji poverenik. Ja sam pisala, poslala sam mail, jeste da je to bilo 2 dana kasnije, ali ja sam poslala mail sa situacijom koja se dogodila i oni su meni naravno odgovorili da je pokrenut sad postupak. Tako da niko od nas nije dovoljno edukovan, mi to ne znamo. Tako je, da, slažem se. Ja sam tražila snimak i pričala sam sa nekim ljudima koji rade video nadzore u drugim prodavnicama konkretno i oni su meni rekli da meni ta radnja treba da da potvrdu da oni nisu snimali. To ja naravno nisam dobila. I ja sam došla do jedne osobe koja je na višoj poziciji u toj radnji, na što mi je rekla samo ne snima se, snima se kasa i kao javit ćemo vam se ako bude bilo nešto. Ja sam pokušala s njom da razgovaram, ona nije bila previše zainteresovana. I to što sam ja objavila uopšte je bilo samo zato što niko nije hteo da mi da konkretan odgovor, a meni su u tom trenutku kao običnom građaninu ruke bile vezane, ja nisam znala šta da uradim. I ja sam pri njima snimila video i rekla, ok, ja ću sada snimiti video zato što vi meni ne dajete konkretnu informaciju. Naravno da mi nisu dali kopiju, oni objasnili su mi u radnji da jedini način da ja dobijem snimke je to da dođem sa policijom. Evo, odmah ćemo da razjasnimo sa gospodinom Marinovićem. Dakle, šta je sada, šta su oni dužni da urade, da li, kakvi su dalji koraci? Vi ste rekli, došli su do toga da nije, da je ustanovljeno da nije. Rekla sam na osnovu raspoloživih informacija. Vidjet ćemo kad bude završen zapisnik, kada bude kompletno činjenično stanje utvrđeno. To je pitanje ponedeljak ili utorak, to nije. Dobro. A ukoliko su kamera konkretno, ukoliko je bila postavljena na takvom mjestu, da je došlo do ugrožavanja privatnosti bilo koga koji je bio u bilo koje od tih kabina koje su pokrivene nadzorom, njima će biti naložene mere da se to, da kažem, odmah obustavi
i da se ta kamera sa tog mesta ukloni ili da se na taj način postavi da više ne dođe do ugrožavanja mera. A kazna? Sad sve zavisi, kažem, zavisi od činjeničnog stanja. Da li ćemo uz te mere izreći opomene ukoliko utvrdimo da je došlo do narušavanja privatnosti ili možda podneti zahtev za pokretanje prekršajnog postupka, po tome odlučuje prekršajni sud i tako dalje. To je ta neka dalja procedura o kojoj ćemo svakako informisati javnost, to nije sporno, ali moram da se osvrnem na ovo što je Katarina rekla. Logično je da građani ne znaju u prvi mah, posebno u takvom trenutku, tako kome je, da se obrate. Tako je, tako ne desi. Tako je. I logično je da kojim prvi padne na pamet je policija i da pitaju kome treba se obrate. Nažalost, ona je spomenula nešto što nije samo u pitanju kad je video nadzor, kad se govori o video nadzoru. To je da inače građani u Republici Srbiji veoma retko znaju situaciju u kojima treba da se obrate povereniku za informaciju od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti. Mnogi ne znaju čak skoro i da ne postoji. I ne znamo ni naša prava uopšte. Tako je, a institucije, odnosno taj nezavisni državni organ postoji već 16 godina. E, to je strašno. Ja to hoću kao poverenik da promenim, da svaki građanin u Srbiji, ne samo u Beogradu, zna u kojoj situaciji, koja njihova prava kad su ugrožena, kad može da se obrati povereniku. I u tom cilju ih hoću da obrazujem takozvane kancelarije ili organizacione jedinice i van Beograda, da i ljudi iz Srbije mogu da se obrati iz svojih mesta, da znaju bliže, da se obrate kad su u pitanju zaštite njihovih ljudskih prava, da ne lutaju ovako. Jer potpuno, nažalost, to je uobičajen put. Da li sada ona treba da dobije napismeno da od te radnje, da oni nju nisu snimali? Šta je ono što sada ona može konkretno još da uradi, da traži? Razne mogućnosti. Jedno jeste da radnje svakako, ukoliko nije snimano, da tu potvrdu da nije snimano. Ali, pošto nije ta kamera radila samo u tom trenutku, taj trenutak kada je ona bila u radnji, to se može vidjeti u kom periodu vremena, odnosno u kabini, taj trenutak je svakako zabeležen kamerom. Znači, tu potvrdu bi trebao da prati dokaz snimka kamere šta je ona snimala u tom trenutku. Jer na potvrdi može da piše da nije. Pa da li ona treba da traži tu potvrdu? Ona ima pravo da traži kopiju snimka. Šta biste vi sad savjetovali da ona uradi? Pa ona, sad kažem, ima pravo da traži kopiju snimka, može da traži potvrdu. Dalje zavisi od njihovih koraka. Ukoliko ona nije snimljena, vrlo verovatno će dobiti potvrdu. Ali, ako je nezadovoljna samo sa tim, sa dobijanjem potvrde, može da se naknadno obrati povereniku, dodatno, uz konstataciju da je tražila kopiju snimka, da nije dobila, onda ćemo mi tražiti po službenoj dužnosti i utvrditi istinu. I morat će da vam daju. Nama moraju da daju, naravno. Dobro. Katarina, evo, pošto bih nastavila još sa sagovornikom, proširila bih ovu temu na osnovu ovog slučaja koji se, nažalost, tebi desio. Imaš li neko pitanje još koje ja možda nisam postavila i da li smo nešto propustili, što je važno da čuju gledaoci, da li si nešto propustila da nam kažeš? Pa mene zanima kome da se obratim, da dobijam snimke i potvrdu. To me iskreno zanima, pošto ja ne znam na koja vrata da zakucam. Evo, rekao je da tražiš njima, koliko sam shvatila, ako oni odbiju, obratiš se povereniku za zaštitu podataka o ličnosti i pristup informacijama javnog značaja. Da, da. Tačnije gospodinu koji sedi u studiju, na primer. Ili moje službi, naravno. Da, eto. Tako je, jasno. Ali opet, sa druge strane, postoje nam ti snimci vrlo mogući da su obrisani, ako su postojali. Jer opet prošlo je nekoliko dana napravila. Evo, kazat će sad. Možemo da vidimo u split screenu samo, u stvari, zato kažem, postoji taj kontinuitet videosnimaka i ti snimci se čuvaju u zavisnosti od toga ko je postavio video nadzor u koju svrhu, da li je to MUP recimo ili je privatno obezbeđenje i tako dalje, i oni se čuvaju određeno vreme. Ne može biti obrisan snimak ako ima kontinuiteta u vremenu. 30 dana, dakle, koliko? 7? 30 zavisi? Zavisi, da. Tako je. Ali u svakom slučaju još uvek ima dovoljno vremena. Ako vi imate snimak koji prikazuje, primjera radi, neko vreme do 10 časova i 30 minuta, a onda se on nastavlja na 10 i 35, postavlja se pitanje gde je onih 5 minuta. Ako postoji kontinuitet u vremenu, pretpostavka, ja stvarno ne znam, ovo je sada tehnološke mogućnosti, sve koje, pretpostavka je da nije izbrisan. Evo, Katarina, nadam se da neće faliti
minuti na snimku koji budeš tražila, ali očigledno je to. Dakle, savet, da tražiš snimak, da tražiš potvrdu, ako se to ne desi, obratiš se povereniku ili direktno mom gostu u studiju. Je li ima još nešto što je nerazjašnjeno? U suštini ne. Evo, ja ću tražiti snimak, pa ćemo videti kako će se to odvijati i da li će uopšte oni želeti da mi odgovore. Mislim, najviše što sam došla do komunikacije s njima jeste odgovor na Instagramu. Tako da, to je bilo najbliže što sam došla do njih, da su rekli samo eto, tri rečenice na Instagramu i na tome se sve završilo. Kažite. I ukoliko ne odgovore, vi imate pravo da se obratite nama zato što vam nisu odgovorili po pitanju vaših prava privatnosti, pa ću vam i odreagovati. Dakle, i ako nemate odgovor, takođe je to razlog da se obratite povereniku. Katarina, mnogo ti hvala na odvojenom vremenu i ovo je povod da i proširimo temu, naravno. Hvala na odvojenom vremenu i na gostovanju, makar i tako online. Važno je da smo uspeli da je čujemo. Dakle, koliko pomenuli smo da to da nismo ni svesni, niti kome možemo da se obratimo, niti koja su naša prava, ko sve može da nas snima, gde sve može da stoji kamera, pa možemo li jedan, ili može to u par rečenica, suštinu? Pokušat ću. Da, šta, gde ne sme da bude kamera? Hajde da krenem od nečega što meni jako smeta, jako mi smeta i u ovom novom našem zakonu o zaštiti podataka o ličnosti, a to je, taj novi zakon je prilično prepisana Evropska uredba o zaštiti podataka o ličnosti, ali video nadzor ne spominje ni jednom rečju. I to je veliki problem. I ja se zaista borim od kako sam postao poverenik, iako smo imali to i vanredno stanje i situaciju sa COVID-om, da video nadzor bude obuhvaćen ne ovim zakonom, da se proširi zakon, nego radimo novu strategiju zaštite podataka o ličnosti uopšte u Srbiji za period od 2028. godine. Nosioci tog posla su vlada, ministarstvo pravde i poverenik. Mi smo radili rani tekst strategije gde smo svakako obuhvatili da oblast video nadzora, obrade podataka putem video nadzora, svih tipova video nadzora, znači i ono što postavlja policija, i komunalna milicija, i privatno obezbeđenje, i poslodavci, da bude regulisano jednim zakonom i da budu regulisane i prava i obaveze i tako dalje i kako može da se postavlja, gde. Drugo, ne samo video nadzor, obrada naših biometrijskih podataka, otiska prsta, DNK analiza i tako dalje, ugrožavanje naše privatnosti putem veštačke inteligencije, putem digitalizacije. To su sve pitanja sadašnjosti i budućnosti koja mora da reši ta strategija i onda ćemo znati ko, gde i kako. Sada je malo haotična situacija na terenu, jer sada je to ponegde u ponekom propisu regulisano. Zakon o policiji daje pravo policiji da vrši videonadzor u određene svrhe. Zakon o komunalnoj miliciji daje komunalnoj miliciji i imamo zakon o privatnom obezbeđenju, koji je ova priča o kojoj danas pričamo, u kom slučaju je tačno propisano ko može da postavi videonadzor, kakve tehničke karakteristike. To mora bude lice sa licencom. Da, evo, imali smo danas na naslovnoj strani, čini mi se da je bio Objektiv, stoji da je žena koja otišla u solarijum, posle toga videla svoju fotografiju, pa evo, možemo da dobijemo tu naslovnu stranu, nisam sigurna gde, ali je završila na nekom sajtu, evo ga, otišla sam u solarijum, a završila na porno sajtu. Dakle, nije ovo je očigledno sad sa Katarinom slučaj samo isplivao na površinu, a ima ih. Sigurna sam kada bi se svi javili koji su imali neko slično iskustvo, da bi bilo dosta ljudi. Dakle, gde sme kamera da stoji? Ajmo to bar da razjasnimo. Svakako ne sme da stoji u solarijumu u tom delu, jer mislim, koja je svrha obrade? Kada vi postavljate kameru, bitno je, ne samo da imate pravni osnov za njeno postavljanje, da li to zakon ili vaš poslovni interes ili nešto, ili zaštita imovine, lica i tako dalje, nego je bitno i da imate svrhu obrade. Koja je svrha obrade? Snimati nekog u solarijumu? To ne postoji. Za butik možemo da kažemo, postoji svrha da se snima kamera, da neko nešto ukrade, ali nema osnova da to bude u kabini za preslačenje. Dobro, da li ja mogu u mojoj zgradi na ulazu zgradu da postavim svoju kameru, jer prosto ja želim, dakle nije moja kuća, ima tu još stanara, ja želim da vidim ko mi dolazi, ko ulazi, ko prolazi. Vi lično ne možete. Naime, u stambenim zgradama može da se postavi video nadzor, ali mora da bude tačno
Kažem, to mora da uradi neko ko je za to licenciran. Licenca se dobija od strane Ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, ne mogu ja da stavim... Ne možete vi kao fizičko lice... Da kupim i da stavim, da snimam... Mislim, vi možete fizički to da uradite, ali to je nezakonito. Ne smijem u svom stanu da se ostavim kameru i da ne kažem... Da snimate u svom stanu ko dolazi. Pa to je vaše privatno. U principu, možda imam babysitterku koja čuva dete tu, pa hoću da... To je narušavanje privatnosti njega. Znači, ja bih morala nju da... Vi ste u tom slučaju poslodavac i vi narušavate njenu privatnost. Vi morate da, ukoliko biste to uradili, naravno, vi u vašem stanu možete da instalirate šta hoćete, ali morate da obavestite onoga koji ulazi da se snima. Kao što i u slučaju butika, kao i u slučaju, da ne govorim s ovima. Znači, gde god se vrši videonadzor pod pretpostavkom da je on zakonit, mora da stoji obaveštenje. Znači, onaj grafički prikaz kamerice, obaveštenje da je prostor pod videonadzorom. Sad moram da ukažem nešto što se dešava često, a nekako ispod radara promiče. Često se vrši i audionadzor. A za audionadzor nema obaveštenja. Ideja je da... Ima negde, ja sam videla. Ponegde, ali veoma redko. Verujem da nema svugde gde se i vrši. I trebalo bi onda, pored te kamere i pored natpisa da se vrši videonadzor, da piše video i audionadzor, koji bi to bio simbol, da bi to bilo uvo ili nešto, to je drugo pitanje, ali da se građani koji ulaze na prostor obaveste o tome. To govorimo kad govorimo o javnim prostorima, o snimanju saobraćaja. Znači, mora da bude, da kažete, ulazite, na primjer, na neki trg, prostor je pod videonadzorom. Iako vi vidite kamere, ali mora da bude i obaveštenje. Ja nije samo da je pod videonadzorom, nego kome da se obratite. Ko vrši videonadzor? Kome da se obratite, broj telefona ili mail, u slučaju da imate sumnje u obradu vaših podataka i tako dalje. Znači, to je prilično, jako kažem, nije regulisano zakonom o zaštiti podataka o ličnosti, ali podleže tim nekim načelima koje propisuje zakon. Načelo transparentnosti kaže da kada vršite obradu podataka o ličnosti, pa i putem videonadzora, mora da postoji obaveštenje svim građanima čije podatke obrađujete. Da oni znaju, jer u protivnom to ne bi bilo zakonito. Dobro. Zagrebali smo temu, ali nadam se da smo uticali na to da se podigne svest. Ja se iskreno nadam. I o našim pravima, o tome šta možemo, šta ne možemo i ko sve i gde i na koji način može da nas snima. I da pošaljem poruku, dakle, kad god postoji sumnja kod bilo kog od građana da su snimljeni, da to naravno nisu obavešteni da se snime ili da je to u nekoj nepriličnoj situaciji, tu je poverenik za informaciju od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti. Nek se obrati nama. To je naš posao, pa ćemo utvrditi istinu. Hvala vam mnogo.